put pravimo presedan Vlasta Velisavljev, odnosno Vlasta Velisavljević sa nama, dobar dan, i naša Irena Jovanović, red mora da se zna, stara škola, da, dobar dan. Poštuje, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Bolje vas našao, tako kaže. Bolje vas našli, pošto ste... Bolje vas našao. Našmo dve, a vi ste vi. Da, pa, može bolje vas A vi ste jedan, ali vredite za koliko njih? Pre svega godinama. A znao sam da ćete da me sačkate, tu znam za te godine. Pa ja volim svoje godine, znate, to je moj kapital, ja poštujem to. Kad bi mogao da ga unovčim, to bi valjalo. Milioner biste bili. Pa da, ma, rado bi bio milioner. Ali na godine ne daju nikakvu kamatu, ništa ne raste, ništa. Sve A na poštovanje? Daju li na poštovanje? Eto, još malo, toga još malo. Ima. Kad su divne dame u pitanju, onda da. Tako. Znate kako kažu za vas? Ne samo da ste vitali, da ste aktivni, već da ste praktično neophodni u ovoj srpskoj sceni i da je to u stvari više nego vredno poštovanja. O tome se piše ovih dana, a nekako mi vaš osmeh govori da ipak, i bez obzira što nema miliona negde, imate osjećaj da je to tako. Pa nije, vi malo se preteruju u tome, naravno. Koliko malo tačno? Da, nema više glumaca u mojim godinama. Evo, prošle godine otišao sa moje klase poslednji, to je Đuza i tako. Bili smo, nas dvojica smo ostali sami sa cele te klase, pa smo se obradovali. Kad imamo neku predstavu u ateljevu, on gore, ja dole ili obratno, onda odmah se nađemo posle predstave i tako nekakva staračka neka se na u nama se probudi, pa onda počinjemo da pričamo kako je nekad bilo i tako. Je li to uvek tako neko nostalgično sećanje da je bilo bolje? Mada sam vas videla, Vlasto, kad ste bila jubilej Bube Uhu u Sava Senci. U cipelama 40 godina. Kako ste vi istrčali? Pa to, sad to kažete, to tako starački. Pa nije to bilo starački. To je tako bilo istrčavanje na scenu da smo mi ostali bez daha. Ne, pa nije to ništa. Da znate kako Rada Đuričin zna da istrči. Pa ajde, molim. Ona je čak i nogu slomila. Skoro od trčanja, mislim, i od tenjen, evo sad opet radi, opet ima silne predstave neke i opet me zove da budem kod Vruše Ristića u toj njegovoj novoj postavci. Da li hoćete? Ne, pa ne mogu više da izdržim, stvarno imam mnogo predstava u jugoslovenskom, a sve se nadam da će dići ruke od mene jednog dana, da mogu da uživam u ribolovu. Kažu da su vas bezobraznici, Vojin Četković, da vas je on odvraćao od pesanja? Četko je čuveni ribolovac, znate, da, to je... On je čak i kuću napravio na obali Dunava. A što vas je odvraćao? Ne voli konkurenciju? Na reci? Posle ovih burnih događaja i tako kako mi smo, pošto je bilo blokirano sve, pa onda ne možemo da prođemo od ovih. Pa ja molio, rekao, Četko, bre, daj tamo, nek mi daju neku propusnicu za ribolov, da mogu da odem. E, ono što je interesantno u vezi sa ribolovom, a to je da vaš sadašnji reditelj Hamleta, Popovski, nije znao da ste malo otišli u penziju što se tiče ribolova, pa je počeo da zakazuje probe ranom zorom. Ja ga nisam izvestio da sam prestao da se bavim ribolovom i da postajem normalan čovjek. Koji spava. Ne, on još uvijek misli da sam ja ribolovac i zakazuje ujutru probe. Imali smo jednu dilemu, on je bio pre 7 dana ovde i nismo mogli da se usaglasimo. Da li ste prvi put na scenu JDP-a stali 1936. ili 1937. Pomozite nam. A ako vam kažem da je to bilo, da, 36. Na toj sceni. Pa to je sada jedan veliki, veliki, ozbiljan jubilej. Jeste, ali niko ne haje za to, nije to ovaj. Tu je bilo smešteno rodino pozorište. Branislav Nušić je svoje čerci Giti dao, tako da se ona malo igra pozorištem, ali ona to shvatila ozbiljno pa napravila pravo repertoarsko dečije pozorište. Roda se zvalo.
Da, a tu smo bitisali, tu je bila jedna sala za probe i tako se. Ali je premijera Puta oko sveta trebala da bude u Narodnom pozorištu. To je isti Put oko sveta, samo mesto ovog Jovanče Mitića, Jovanča Šegrt kod nekog opančara koji ga je tuko, pa onda on pobegao u svet i tako sve to kroz tu dramaturgiju prošlo. To je u stvari bila prva predstava, je tako, Put oko sveta? Mislim da nije. Nije. Kolarčeva 3 je bila prva, kad ste prostorije za tepih, je za tresenje tepiha proglašavali binom, je li tako? Gde ste pa to izgledali? Pa tu je da se informišemo. Je to tačno? Pa na vrhu zgrade, po pozornicu. Bila je prva televizija Philipsova u to vreme, dovučena tu na sajmištu. Na sajam, da. I tu su neki glumci igrali nešto i mi smo kao deca gledali kroz ono staklo. Bili su svi žuto ofarbani, valjda zbog neke tehnike televizijske u ono vreme, pa smo onda, i naravno, odmah smo počeli da ih kopiramo. Naplaćivali smo to na terasi gore, od roditelja, od stanara i tako, i kupovali, naravno, sladoled kod pelivana ili torte i tako. Dakle, imali ste taj osjećaj i potrebu za scenom od malih nogu i evo, zato to sve tako traje. Negde sam pročitala i to ste i sami konstatovali, da ne glumim, da ne igram, da ne radim, ne bih živeo. Ne, to je tačno. Je li to tačno? Ja ne znam. Ne znam da li je tačno, ali evo ja živim. Je li scena drugi život ili je to pravi život? Kako smo... Pa ne znam šta da vam kažu. Kako. Malo je to ovaj... To nije pitanje za mene. Da, malo je to biti ili ne biti. Da, biti ili ne. Što kaže Pavel. Ne dalje. Upravo je tako. Vama je ovo četvrti Hamlet, kojeg igrate sa raznim rediteljima. Bilo je tu najrazličitijih situacija, pa je bilo onih koji su postavljali pitanja o materiji. Kako se kretalo u Hamleta? Nismo svi baš skloni da pročitamo Šekspira, pa da odmah shvatimo o čemu se radi. Zoran Radmilović je baš sa ambicijom hteo da odigra to Hamleta. Ja sam bio Horaciju u toj varijanti i celog leta se spremao, čak smo bili zajedno sa Aftatu dole kod njegovog tasta i baš smo zapeli bili, ja manje nego on naravno, ali kad smo došli na prvu probu, seli smo onako, prvo što je rekao reditelj, neće nam spominje, mi vam zna se ko je, naravno, počeo je da priča o antimateriji i ja pogledam Zorana, malo smo bili ovako zatečeni, sve smo spremali, ali antimateriju to... Pa smo malo zaćutali, međutim čovjek je počeo da priča o tome. I sve više nas uvlačio u to. U materiju. I mi smo bili sve zapanjeni. Pa tako je tako je i premijera prošla, dosta zapanjeno. Je li vam poznata ovaj način sedenja iz tog druženja sa Đuzom i sa Zoranom Radmilovićem, ovo da sedimo na barskim stolicama naslonjeni na neki šank? Jeste, kako je ovo prijatno osjećanje, da znači samo fali nam šank ovde. Fali nam ovaj deo iznad Jovane, otprilike, a nas dvoje da proberemo šta bismo odatak. Sanjati, znate kako kaže Hamlet, sve može da se dosanja. Jeste, ja vas sad ne bih zvao ni voditeljka, ni organizatora, ne, ja bih zvao šankerke, recimo. Možda nam je to i bolje. Sasvim je u redu, kad se čovjek pronađe u materiji, jel, može da razume svako zanimanje. Kod ovog čitanja Hamleta koje smo imali sa Popovskim, osim što čitamo svakog dana po nešto u novinama, što je možda interesantno za javnost da na taj način prihvati jednu kulturnu priču, kako vam se to čini? Znate šta, nije to prvi slučaj, naravno, neće biti ni poslednji, da se Šekspir tumači kako padne. Kako se nekom čini da treba. Pa postoje i ovako i neki ovi oštri kritičari koji kažu da treba zabraniti diranja Šekspira. Tako, treba se držati onoga što je on uradio i napisao, ali kako ga onda približiti današnjem gledaocu i tako. Pa se te dve struje stalno neko... Evo i u ovom slučaju jedna kritika je bila vrlo dobra, onako, druga je vrlo sumnjičava, jedna čak
onako ne valjala, da tako kažem. I tako, pa šta će se raditi? Tako je to sa velikim autorima, velikim pisima, ali nije prvi put. Ja, kod Bjelinskog imate tamo njegova čuvena kritika o Hamletu, kaže, Hamlet kaže car, ovako, dramski, najblistaviji almaz u kruni cara dramskih poeta, kao se šekci. Pa onda kaže, a Hamlet na moskovskoj sceni, kaže, šta je to, je li to sprdnja na veliko ime i tako, tako. Znači, bio je debeljuška s ovako neki i grdno ga kritikovao. A dobra ta pozorišna kritika, možda, možda baš takva, ta koja ne ustručava i ne ustukne pred onim što misli, možda je baš ta kritika neophodna društvu da razumemo Hamleta. Pa jeste, ja mislim da, da je ovaj Hamlet bliži razumevanju današnje publike, ali ja tu igram duha oca, oca i tako, da. Pa je to malo, to je trebalo da bude malo kao kad se čita Shakespeare, pa da bude bao bao nešto ovako kao javljan. Ne, eto, on je to sveo na razgovor između oca i sina. I to je, mislim da je to dragocenost u ovom, i jedna od dragocenosti u ovom predstavu. Inače, inače, sve je, ja mislim da je, da nema slabog mesta u toj predstavi. Ja sada ne reklamiram tu predstavu, ja to zbilja mislim i osjećali ste se da radite pravu stvar i da ima smisla. I to se vidi nekoliko scena koje su se evo pojavile i na društvenim mrežama, što se opet ne dešava tako često. Pa je to deo govora gde vi pričate o duši, zapravo pusti trnju njenom, jel tako, da je bode i da je guši. To su momenti koji stvarno podižu dlake na rukama, jel, jezu u telu, gde i današnji čovjek ima takve visoke emocije. To su dileme večite, ja mislim. Tu nema, ovaj, nema razloga da se smešta u bilo koju epohu, u bilo koje vreme. Jeli? To je večito. To će uvek biti ovaj, aktuelno. Aktuelno, kažem, ali... Aktuelne dileme. E sad ono što je interesantno, to je Popovski rekao, a to je da je Glogovac, recimo, kao Hamlet, uneo dilemu u predstavu samim tim što je sumnjao da li je on dovoljno dobar za Hamleta. Mm-hmm. Je li bitno da glumac unese tu svoju sopstvenu filozofiju kad radi? Sad, mislim, sa toliko iskustva... Mora, ako je pravi, u ovom slučaju je pravi, ne samo on, nego svi u predstavi su pravi, pa među njima i ja, hajde. Ja se švercem to malo. Boga mi ovaj prvi razumeli. Prvi pobrojano pravi kaže da kad vi govorite svi čute, a da kažete dve reči znaju se više nego nekome koji ispriča hiljadu. To mene prodaje ovako, znate, kao pravi kolega. Marketinški mislite? Ne bih ja rekla. Ne, ja ga volim, lako je raditi sa dobrim glumcima, znate, biti partner dobrom glumcu, to je velika, velika dragocenost. To se retko dešava, ali kad se desi, eto, desi se celom ansamblu. Mm-hmm. Ja mislim da je to ovaj ključ i glavna stvar u ovoj predstavi. Može ona trpeti kritike, to je sigurno, i s jedne i s druge strane, i sa ove koji hvale i sa ove koji ne hvale, da ne kažem, pljuju po predstavi. Ne kažem tako. Jeste vi toliko godina čitali novine, je li poželjno čitati novine da se doživi 90? Ja čitam novine svakog dana. Svako jutro. Prvo, ja sam oženjen čovjek, znate. Ja kad ležim u krevetu ovako, znate, ja onda kažem supruzi, ajde, idi po novine i donesi mi doručak u krevet. Ovdje, tako ja. Tri put ste birali i očigledno dobro izabrali. Dobro izabrali, da može da ti ispriča i ova priča. Autentično. To ja pričam stalno. Kada dolazimo na probe ove jutarnje, onda svako usput nešto zgrabi da gricne. A reko, vi to tako, a ja u kući ovako. To. A mi oženjeni doručak u krevetu. Ma tako? Da bome. Što kaže Jovana, tri put ste birali. Niko mi nije verovao. Zamislite, molim vas. I moja supruga, verovatno ona sad gleda ovo, pa se verovatno krsti.
sve pozdravimo. Naravno, dok se krši. Da, naravno. Pozdravljamo. Imate divne priče koje su mediji godinama pisali da ste ona i vi servisirali sve potrebe pokojne gospođe Dese. Hoćete da mi ispričate tu priču, ali kratko? Beskreno je zanimljiva šta sve život nosi. Da ste vi mamu, kako to ide? Gospođa Desa je majka bivše supruge, prva, je li tako? Moja tašta. Tašta. Da. Pa pošto je ona ostala sama ovde, a Nada i ja smo na neki način vodili računa o njoj, tako. Ona se bavila slikanjem, tako, prolazila je na Kalemegdan, tamo je odlazila, a prolazila je kroz našu ulicu i naravno na kafu odmah i nakon te razgovore i da, malo bila je smeštena u starački dom, tako, pa smo vodili računa i o tome, a bio onaj par nepar u vožnji, pa dok se ode tamo u taj Obrenovac, pa dok se vrati, tako, pa onda par nepar bio onim u vožnjama, sve te nevoj. Tako da me jednog dana Nada pitala: dobro, kažu, Vlasto, šta meni dođe Desa? Pa rekao, valjda tašta, kao i meni. Eto, to je taj odnos bliskosti, partnerstva i prijateljstva. Bili su skoro, prošle godine su, bila mi je ćerka sa unukom i sa mojim zetom, jeli, bili su ovde, pa nisam znao šta ću sa njima. Da, mi imamo malu prostoriju, male, nije nam, Bog zna kako, velik stan i tako, pa onda deda ih smesti, pa u hotel Moskvu najbolje tamo, i dve sobe, naravno, jedna za majka i za Dubravku, a jedna za Lori, za moju unuku koja ima 43 godine. Jer nema smisla da spava sa roditeljima. Sa roditeljima. Vlasto, ima li većeg bogatstva i pozorišne scene od porodične? Pa dobro, porodice. Porodična scena je najživlja i najupečatljivija, očito. Ne znam o čemu prije da pričamo, ali evo, kad pogledamo ove naslove, juče je počeo Oktobarski salon pod nazivom Ljubavni zanos, sezona u Beogradskoj filharmoniji, pa počinje Bites. Koliko stižete da sve to pratite? Koliko vas zanimaju sad ovi novi koncepti? Da, žao mi je što sam, evo, neki dan sam bio zauzet, nisam mogao da odem u muzej pozorišni, Spasojevićka je bila njena, a ja sam sa njenim ocem igrao i tako, pa tako ja sam vezan malo za to, i čak sam i igrao sa njom, i sad je sa njenom čerkom, pa opet ovde u Jugoslovenskom dramskom. Nisam mogao da odem zato što sam imao probu. A večeras imate izvođenje Hamleta. Da, večeras je Hamlet. Večeras je u JDP-u. Evo, kad smo kod ovog jednog od slogana, čak ne mogu reći slogana, lični životi svih koji imaju veze sa Bitefom često trpe, kaže Anja Suša, nećemo da komentarišemo. Znamo da kad god je čovek posveća nečemu, da sigurno da lični životi pomalo trpe. Da, da. Ali ne moramo o tome, nego sam htela da pitam, gde ste vi služili vojsku? Kako? Gde ste služili vojsku? Ja sam služio vojsku davne, 1945. godine sam završio rat. I jao, sad ste i to iskopali. Sankirice, ali znaju da kopali. Šta da kažem, rekao sam ti. U nekoj obaveštajnoj službi, ko da niste na televiziji. Pa, da, tačno. U Rijeci smo gostovali. U Rijeci? U Rijeci, da. I Boško Buha je gostovao. Tu je bila ova čuvena novinarka i kritičarka i sve onako što pripada. Ona je bila u žiriju za odabir za taj festival, pa je došla ovde u Boška Buhu da vidi tu predstavu. Posle predstave je bilo u onom bifeu, naravno, ja sam bio kod Sanka kao i obično, pa je onda ona preko celog tog bifeja prišla i kaže: vi ste divni, vi, kaže, pa vaše oči tako, to mi je Rudanka, kaže, a ja kažem, reko, pa što ste onda došli sa mužem ovde po...
Vlasta, uvek ste bili... Ja znam da to njoj smem da kažem jer je ona takva kakva je. Kozer, kako se to govorilo, jel? Da. I tako sam doživio da u Rijeci budem u najlepšem hotelu i da me portir zove. Čim sam ušao, rekao, molim, pa kaže ovde, čeka vas jedna dama. Rekao, ja, a sad sam mislio, to je sad sigurno neki intervju, nešto. Rekao, sad ću da se istruširam, pa ću da... Ne, opet zvoni telefon, kaže, dama još uvek čeka. Evo, rekao, silazim, ja silazim jedna divna, ovako, plavuša i gledamo se tako. Gleda opčinjeno. Ona me gleda ovako i... Pa kaže, pa? Rekao, ne znam šta sad, šta želim. Šta sad treba da se desi? Možemo li da razgovaramo malo? Rekao, kako da ne, evo, kafe, bar, izvolite. Opet ovako kaže, gde ste vi služili vojsku? To je to što vi pitate. Pa rekao, to nisam služio, završio sam. Gde ste završili? Pa rekao, ja sam u Austriji, negde u Gracu. U Gracu? Jeste tamo sreli neku devojku? Rekao, jesam. Kako se ona zvala? Ja rekao, pa, Franciska. Kaže, to je moja majka. I sad, naravno, ja odmah... Premotao fil. Isključena je mogućnost, mislim, te varijante. Pa, Bože, rekao, da li je moguće to? Da. Od tog trenutka ništa u Rijeci niko nije plaćao od kolega, ovi, sve je bilo. Ona je supruga najveće županije u Hrvatskoj, to je ta Primorska, ne znam, tako i Bog zna kako smo se provodili tamo. Znači, treba vratiti vojsku. Eto, vidite šta sve vojska može da učini. Da napravi čoveka. Da, napravite. Rečko, ukinuli su, zamislite molim. Tu instituciju koja je od onih mangupa, od... Od kila mesa pravila ljudi. Da, bome. Ukinuli su. Vidim da će opet da vrate. Pa izgled. I molim se Bogu, hvala Evo, Bogu. Evo, da javna malo... polemika, da. Da, da. U što ste lepu priču ispričali na kraju za ovu polemiku. Vlasto, hvala vam mnogo na ovom. No, nema na temu. Mnogo hvala. Ja bih hvala da se vidimo za 10 godina u istom ovom triju i da nam ispričate šta su nove uloge i u čemu ste sve uživali. Posle 350 uloga... 50. Ne, to vam je tačno 100. Ne. Stotka, nije to ništa. Šta je to? Nemoguće. Potrudit će se, gospođa Nada. Ajde, pa skinite bar na 5, ajde. Onda za 5. Vidimo se za 500. Dogovorili smo se za 5 godina na istom mestu. Mnogo hvala, Irena, mnogo hvala, Vlasta, hvala. Hvala i našim gledalcima. Hvala Dušku Radoviću što je ovu televiziju uvrstio u ono što je ona, u najbolju, najrađe gledanu. Znate kako je on govorio? Kaže, pustite, dozvolite nekom u prevozu da vam čita novine sa ramena, podelite svoju nesreću s drugim. Pa šta smo mi jutro delili? Sreću, ja mislim. Zbog toga i živimo ovako dugo. Hvala. Hvala što ste bili sa nama. YouTube, prelistavanje, možete do nekoliko puta u krug da gledate Vlastu i onda za 5 godina na istom mestu ponovno.